Pozdrav svima i dobrodošli. U današnjem videu pripremamo brzu postnu pogaču za badnje veče. U posudu za mešanje sipam 400 ml tople vode. Dodajem zatim 30 g svežeg kvasca ili 7 g suvog. Preporučujem da dodate svež kvasac jer se on brže aktivira. Dodajem zatim i 1 kašiku šećera pa sve promešam. Razmerim zatim 600 g mekog brašna, pa malo više od polovine dodam i opet sve varijačom mešam. Kada sve malo promešam, dodam 1 kašiku soli i nekih 20 do 30 ml ulja, pa nastavim sa mešanjem. Dodam ostatak brašna do 600 g i mešam da se sve poveže. Kada sve promešam, cijela masa je prilično gusta, možete da vidite kako izgleda, i sad ću da dodam preostalih 20 do 30 ml ulja. Sve ukupno sam utrošila 50 ml, pa sad otprilike stavite prvi put i drugi put. I sad opet nastavljam da mešam. Na kraju višak skinemo sa varjače, stavimo na testo i sad testo premesimo samo koliko je potrebno da napravimo finu neku loptu. Izmesimo sve ovako u krug, testo treba da ostane pouljeno, napravimo loptu i ostavljamo da odstoji 15-20 minuta. Nakon nekih 20 minuta testo ovako odvojimo od posude i dok ga odvajamo, lagano ga premesimo. Možete malo da ga okrenete i da ove krajeve ovako ubacite unutra i da zatvorite. Opet malo oblikujemo sve u krug. Otprilike ovako. I sad ćemo ovo da sklonimo. Plev sam namazala sa malo ulja i sada ću ovo testo ovde da prebacim. Pošto prebacim testo, ovako ga rukom raširim. Ako vam se testo lepi za ruku, slobodno malo umočite u ulje i ovako sve poravnajte. Veličina pleha nije bitna, bitno je samo da vam ovako izgleda sve. Ovako fino poravnamo sve, pokrijemo krpom i ostavimo ovako pogaču da stoji nekih 20 minuta. Ako imate vremena, može i 30. Nakon 20 do 30 minuta pogača nam ovako izgleda. Sada ćemo uključiti rernu da se zagreje na 200 stepeni, a pogaču ćemo ostaviti još malo da stoji. U zagrejanu rernu nosim pogaču da se peče. Možete da je pečete ovako, a možete da je pospete i sa malo brašna, pa da baš onako podsjeća na one prave starinske. Ova pogača je fino tanka, tako da je za nekih 20 minuta na 200 stepeni već ispečena. Malo ćemo je pokriti krpom i ostaviti da se prohladi, pa ćemo je tek onda poslužiti.